ko to kaže, ko to laže, da li to ne valja? Neka se taj nađe u ovoj banatskoj zimskoj pustari. Niko nema što mokri njiva. Evo, mi se nalazimo na međunarodnoj pruzi Temišvar Budimpešta, odnosno ovo je nekada bila ona čuvena međunarodna pruga između Istanbula i Pariza, a ovo je čuvena stanica Crna Bara. Mi smo sada na putu za Mokrin i nadamo se da u Mokrinu nas neće ovako vreme, ovako nevreme dočekati. Idemo za Mokrin. Ej, diko moja, povedi me mladu. Ej, lolo moja, povedi me mladu. Ajdu Mokrin, pa na guši jadu. Ajdu Mokrin, pa na guši jadu. Ej, sa Mokrinske lepe guši jade. Tu će biti skoro i tucijada na Uskrsu. A zašto ste ovde premestili? Da. Zdravo. Pa znaš što? Na pola puta od ovih finala. Pa di ti je? Ptice reaguju prostornim instinktom. Ptice reaguju prostornim instinktom. Zbog toga se takmičenje održava na pola puta između dve domaćinske kuće. Tako da, jedan gusak nema ni metar prednosti nad drugim guskom. Tačno na sredokraći teritorije održava se borba. Zbog toga se mesto borbe menja. Jel ovaj... Hoće li ovaj pobediti ove godine? E, pobedit će bolji. Tačno. Leo Martin. Ne, Leo Martin je ispao. Ne znamo. Nema, ne učestvuje. Svi stariji gušari. Slušajte čoveka. To je naš najveći stručnjak za gusko. Gospodin Dule Kovačić, koji je od detinjstva, od svoje sedme godine, prati život gusaka i guskova i zna sve o njima. Njega slušajte. O, Plemić Miloš, to prošlogodišnje. Kere, svi smo ispali. Znači ima sad ovaj neka nova generacija? Na, pa novo, mlađi ljudi. Ili šta? Razumeš? Mlađi ljudi, a sad da radimo. Nema tu šta. Stvar živi. To se vaši su dobro? Dobro. Gledajim kožuru, gde pađu? Kakva je? Ej, vidim kakva je, sa slamom je. Sa slamom? O, pa to je pravo. Vidim kako se jede. Šta treba za krmaču, jedna bala slama i za krmaču? I možda opališ skovač strane. Dobra je. Aaaa, po... Ovo ti je med, ej. Moro, aj, znate, rakije, moro, kako se skovač? Pa ja sam četiri pažnove, sad se nudim, niko ne, šta sad, oca? Da se tu ovaj... Janko, ajde grišti do dobro. E, majko ti Boži, jevi. Klica, od štije rakije još. On gurno. Klica! E, to ovo nisi jeo. Ovo nisi jeo skoro. Juče kod traje bio diherger. A sa slamom? Ne pijem, ne. Daj malo šta toliko fališ. Pa doktore, Boga, njegov. Miriši na slan. Nisam teo da me snimaju ovako sad. Pa dobro, vi znači ta mene snimaju. Ja sam... Ovo niko još nije uradio ovdje. A? Nego se mi jadi jedu se kožura. Alo, kožura sa slan. Ajde. Ali nije od kuće. Gledaj ovo. Na slamu opaljena krmače. Jer to čuje sve. Nemo je izmišljeno. Dobro, nema već. Sima? Sima je spreman. Spreman. Spreman je... Ne, ne smije da se naravno. Ne, Sima, mora da bude gladan. Novinar, samo da mi kažeš, zašto je ovde sad ovo pravim što? Pošto godine je bilo na bolje mesto. Borba guskova se uvijek održava na pola puta od gde stanuju vlasnici. Inače, ovo se, ranije se nije ovako dešavalo. Ranije se, od prošle godine se pravi bina, ranije, inače kada je polufinala sada ili četvrtfinala, borbe se održavaju na pola puta, između vlasnika guskova. Znači oni mere tačno u metar, jer gusak navodno brani svoju teritoriju. Koliko sad mi imamo ovde tučav danas? Pa ima tri finale, znači seniori,
Guskovi stari 2 godine i Guskovi stari godinu dana. I bit će nekoliko revijalnih borbi, sigurno da bi se... Evo, idemo sad sa Dragančevom. Mi smo Apollo, gradska televizija iz Novog Sada i idemo da sada vidimo Simu. Bog Simu. Znaš, ne znam da li me kupe bicikla, ali je naručeni iz Norveške. Ej, a jel mu ima ona devojka? Milka. Devojka. Evo čarobni, stavljaj. Pogledaj ovo, molim te, Fina, pogledaj šta se Sima radi. Ajde, Simo, kaži. Ajde, Simo. Sima vidi izađe. Ajde, kaži, ovo su televizije Novi Sad. Apo, da li ćeš biti Simo najjači? Hoćeš? Hoće. On će biti najjači, jel tako, Simo? Jeste, daj čarobni štap. Ajde čarobni štap uvati. Simo, uvati čarobni štap. To je taj. To je ovaj. Pogledaj, ajde malo Simo. Simo, dodini ga, pazi. Evo piše Simo, molim vas. Pogledaj to, molim vas. Simo. Pogledaj to, Simo. Simo i Mirka. Simo, da. Pruži rukicu. Ajde ti pruži rukicu. Odmah, mam. Ajde, Miki ti. Neće, ne boj. Simo. Simo, ajde uvati. Neću. Ajde, Simo. Neće ti ništa, Simo. Hoćeš ti, David, aj pruži ruku. To nije mu neće ti ništa, idiš. Evo. Iđeš, evo, gledaj ga. Ajde, Simo, pa Simo, evo, pogledaj ovo. Ajde, miluj ga. Simo je dobar. Simo je strašan, pogledaj ovo. Simo, ovo je un. Čarobni štap. Kako je lepo, pogledaj Simu. A ovo mu je žena. Ja se stvarno izvinjam. Ako Sima sad pobedi, ima gostiju. Sima, ja sam i prošli rekao, da će Sima, kupujem Simi bicikli iz Norveške, specijalno, i on zna, jel tako Simo? Specijalno, on će da pobedi, u Jugoslaviji niko neće imati, donesi lebac, da dam Simi, da tere bicikli, jedini gusak u Jugoslaviji će Sima biti. I kako će da je vozi? Pazite, molim vas, pazi, on sedne na bicikli, levo i desno krilo, levo, žmigovac, desno krilo, levo i desno krilo, to su, pazi, nogama tera. Kao tako. Evo, u tamo. Gle, kljunom drži. Kad ja kažem, Simo, poleti, i on cap. Kako hoćeš? To je to. E, Draganče, želim ti veliki uspeh, tebi i Simi, kad se vidi? Evo, sad, evo, levo, tu. Ne, tu. Tu gdje je ovaj bure, bazbe. Simo. Ti ćeš biti glavni. Ajde, Draganče, navijam za tebe. Sad ću biti molim ozdaviti, kako si on. Kad mu da malo leba, onda on onda pobedi. Ajde, da vidimo. Ajde, Simo, ajde, Milka. Hoću i Milka. Ajde, Milka, ajde malo. Malo to, malo krajte to. Jum, boh, to Milko ode sve. Otimo, Milka. Ludo. Ništa. Ajde. Važi. Hvala. Ajde, noga, važi. Ajde, navijamo za Simu. Svi navijamo za Dragana i za njegovog Simu i sigurni smo da će pobediti. Evo, sve Bečenci su došli da isprate. A iz Bečena ste stigli? Da. Ajde, damo nešto. Ajde, parkiraj, ajmo. E, ovo nije bilo kakav auto, ovo nije bilo kakav čovjek. On je prošlogodišnji pobjednik, gospodin Svetozar Ladičorović, Letko. Pa Letko, šta je bilo ove godine? Ove godine? Pa svakako su ja, osim što sam izlegao, sva tri su u finale. U finalu su? Pa svi su tu tri. Pa sad da vidim njih. A ja sam ispao pošteno, sad taj što u finalu, ali 13,5 minuta borba trajala. Prošle godine bila ona opasna. A i sad je ove godine bila 13,5. I ove godine? Da, ali samo sa drugim, a moj šampion odmara za super finale ako ovaj pobedi. Dobro, sad ćemo. Aj parkiraj tu, evo, vodi kombi. Dobro, sad ćemo tamo. Gli. Rešio sam ove godine da malo ja takmičim je sad, šta će biti. I koliko imate guskova? Pa imam još jednu kuću, isto ovako crn, kao ova guska. A kakve su pripreme za ovo potrebne? Pa treba da se tera svake druge nedelje malo radi treninga i kondicije i... Jesu borbeni?
Borbeni su, pa vidjet ćemo sad. Evo, dobro, evo, navijat ćemo za vas. Znači, imamo Simu iz, iz Iđoša. I Ramba, Ramba iz Znakova. Ramba iz Znakova. E, odlično. Kakva će biti borba? Borba, kakva će biti? Borbi će sve biti lepo. Dobar dan. Dobar dan. Vi zastupate ovdje Mokrinu? Da. I jesu spremni za borbu? Pa naši Boskovi su uvijek spremni za borbu. Kakvi su bili polufinalna takmičenja? Pa, od početka takmičenja pa do polufinala sve borbe su bile lepe, interesantne, dugačke. Mm-hmm. Dobre, tako će biti i finale. Prošle godine finale je bilo 12 minuta i 47 sekunde. Sada može da bude još duže finale. Još duže finale. Da, zato što su dva jako dobra guska. Jedan je odmoran, a drugi je baš najkvalitetniji. Evo, kako bi vi komentarisali da je dvostruki šampion gospodin Letko ispao iz takmičenja? Ali ni oni starih majstora poput Kerasa i ovih... Ne, on je imao jednog jako dobrog guska i on je... Leo Martinović? Ne, Leo Martinović, nego ovog što je ove godine terao. Jako je dobar gusak, ali izgubio je od ovog finaliste, a taj finalista je pre dve godine bio šampion. Uh-huh. A ja sad vidim da ove godine ima mnogo više ovih ljudi koji dolaze za stranu. Imamo iz Iljuši, Znakova, prošle godine. Da, sad su počeli, tako da dolaze sa strane, malo da nateraju, da se interesuju. To je dobro. Kakve će biti borbe? To ćemo da vidimo. Jeste ušli u polufinale ili? U finalu, ali u mladiće godinu dana. A ovo će biti seniorska? Da. I kako ste zadovoljni? Kako su bile ove polufinalne borbe? Pa, zasad bilo sve lepo, bilo dobro, bilo sad, vidit ćemo kako će biti sad, ali ne mora znači da će biti i ovo dobro, ali trebalo bi da bude dobro. E, objasnite mi, kako je moguće da je prošlogodišnji šampion ispao? Letka nema u finalu. Da. A? A, to bi bilo jako dobra borba, mislim, stvarno, bilo super, 13-14 minuta je bilo. Ošte godine je bilo je neizvesno, i ove godine je bilo. Aha, znači i ove godine ovo je? Isto, neizvesno. Kad je počela ovo i kad su počeli polufinalne borbe? Polufinalne borbe pre dve nedelje, bilo polufinale i sad finale. Evo, želim vam puno uspjeha. Hvala. Mi ćemo navijati za vas vidjet ćemo. Tamo. Koliko će biti borbe, znači to je... Ne, ima tri, mislim, za medalje. Prvo, od maturi, Bogoći i od godin dana. I onak ima jedno 5-6 ovih revijalnih. Aha. Ja se nadam da će biti dobro, vidjet ćemo. Ne može nikak sto ptice. Aha. Ne može ništa da se kaže. Aha. A ja mislim da je ono prošlogodišnje mjesto bilo mnogo bolje za održavanje. A u prošle godine je bilo bolje bi bilo i sad tamo, samo sad kad su razminili put ovih finalista od jedne kuće do druge kuće, to ispadne ovdje pola puta njima u tim maturim. I zato su nas sve ovdje. Aha, to znači to da, prvo oni... se menja. Da. E, dobro. Počinje borba Guskova u Mokrinu. Gusanijada, slavna širom sveta, Ženmin zipao je 8 miliona primjeraka, pisao o ovoj borbi Guskova. U čitavom svetu, po raznim novinama, u Los Angeles Timesu i drugim slavnim novinama, opisuje se ova borba. Mi smo ovdje skromni ljudi, nas nema mnogo, iako nas ima dosta. Gušarska borba je tradicija koju je uveo u Mokrinu dr. Bogdan Seđak, istinski narodni lekar koji nije imao svoje dece i zbog toga je morao da bude detinjast. Dobar dan, dragi zemljaci. Ja uvek sam bio ponosan i ostaću ponosan kad, recimo, neko mene javlja i pita odakle si ti, ja kažem iz Mokrina. Kako iz Mokrina, majko mi njegov, kad si se rodio ovdje? Ja kažem Mokrin, to mjesto Mika Antića, mjesto Raša Popova i moje mjesto. Beograd nije daleko, Afrika nije daleko od vas. Ja vas puno pozdravljam, bio sam uz vas, sad sam sa vama, bit ću i dalje Mokrićanin. Hvala vam puno. Nemojte slučajno da se iznenadite ako nas pobedi Gusak iz Veternika.
jer gospodin koji drži farmu Guskovo u Veterniku ima 300 gusaka. Prema tome, ovo je zaista sad jedno ozbiljno prvenstvo, a ne lokalni sokački događaj u Mokrinu. Evo korpus delikti, neka da ako Guskovi neće to je to što je, taj onaj protivnik je imao već za novu godinu tešku borbu. Onaj s one strane, što neće sad da se tuče, imao je tešku borbu već za novu godinu. I još dve teške, a ova je išao mnogo lakše. I to je to koje mi govorimo za Arku, da mi ne možemo Guska da nateramo nasilu. On ne može da se nateriva nasilu. E, obrade, ovde su se malo tenzije digle oko Orke koji su se javili. Šta je tvoje mišljenje oko Orke? Pa ne vredi to. Mi smo pokušali, oni jedno prišu, mediji drugo, mi treće, tako da tu dok se ne sastanemo, jel neki okrugli sto, jel nešto, i da one to vide, da mi Guskove gajimo kao decu i da i gajimo cele godine i štitimo da se ne tuku, nego da se tuku kad mi hoćemo. Oni se u prirodi mnogo više tuku i mnogo je to rigoroznije nego kad i mi čuvamo i pazimo. Zašto se nisu teli tući ovaj? Pa ne znam, protivnik imao i dosta teške borbe ovaj, pre ovog finala, ali moguće i ovo društvo i ovo zvučenje Guske nisu naučili na to. Ipak je to životinje i to i moje bio poplašen, ali nekako smirio se. Smirio sam ga tu malo i vidit ćemo. E sad, medalja kome pripada? Pa meni moj ga ovaj, odmah tu moja krenuo i njegov je otišao dalje, nije smeo da se tuči. E onda već možemo čestititi za medalju. Ti si bio prošle godine u finalu. Jeste u finalu bio, ovaj Gusak je bio drugi u mladić. Metka. Jeste, ovaj, ne, bio sam u mlade, ovaj Gusak je bio u kategorijih mladih. Aha. Sad je u kategoriji dve godine. Da. Ali da će dati Bog i sledeći godin u to najvažniji u kategoriji da bude. U finalu ja bi bio zadovoljno. Kada su počele ove borbe? Mislite na ovu godinu? Da, na ovu godinu. Počele su za Božići. Za Božić su kvalifikacije počele i sve idemo, evo, dva meseca do uvek padne krajem februara, zadnjem nedelje februara, kraj. Imamo mi kvalifikacije, zavisi. Bilo je oko 100 i nešto učesnika u tri lige. U glavni je bilo 32, u dvogocima je bilo 24 i ovi mladi je bilo jako puno. Jer mi mlade moramo, svi ostavljamo, svi mi ovi strastveni ostavljamo po 7-8 mladi Guskova. I onda i probamo. Svaki drugi dan probamo da imamo koji je dobar borac, koji nije. Šta je najbitnije za jednog Guska? Da to bude borben, da bude onaka? Pa kako mi kažemo, najbitnija krv. Naša ova, najverovatnije ćemo, probat ćemo, sad imamo mali problema tu i tako s medijima i to, probat ćemo da registrujemo mokrinskog gusana, kao što ima holandska guska, japanska guska, mi bi našu sortu da registrujemo. Jer najvažnije je što mi to održavamo već 100 godina, te u našu rasu, što imamo borbenu i ukrštamo. Ja uzimam od prijatelja, on od meni i ukrštamo, uvijek dobijamo borce. Probali smo da donesemo sa raznih strana, ali nisu to ti guskovi, ne može, nisu borci. Reci mi tvoje mišljenje o ovoj akciji Orke, da li je to sad fair ili nije? Ja mislim da to nije fair. Može, mi pozivamo sve goste. Ne bi sad, evo, preko medija, ako mi ovde je final i to, da ona dođe da vidi, evo, videli ste i danas, malo pre ste imali slučaj kad gusak neće da stuči. Ja njega ne mogu da nateram da ga tučem, kao što tuku konje, kao što je medvede zabranila, da nam mi ne tučemo, još neće da se tučemo, mi gotiramo u kući, i to nije mučenje. Ja mu Guska tretiram kao kućnog ljubimca. Godinu dana ga čuvam da bi imao samo 4 borbe za godinu dana. A kako da vidite kakva je to hrana, bazen, voda čista. Pa čuvam ga ko ja imam dve čerke, čuvam ga malo te neko moje dve čerke. Da ona to vidi, da mi njima produžavamo, imamo Gusko 22 godine. To je kao čovjek kad bi imao 110-20 godina. Da mi nije da to čuvano, to pažno, to nije mučenje, tu nema krvi, nema ništa. Šta ti misliš, kada će ove godine biti šampion? Pa ja mislim da će biti Sava Miletić s Guskom Dikom, taj bi već bio šampion, već je Gusak iskusniji. Sad opet to ne mora da znaš. To su životinje, ne znam, evo vidjeli ste sad kako ovaj dusto, ja moja to mišljenje. Evo, možda se čuvamo posle. Sledeća borba, evo dolazi. Ovo je finale mladih. Mladih u prvoj godine Guskova, što su od ove godine Gušići. To još nije glavno. Ovo je još... Znači, ovo je najmlađi kategorija. To je, kako kažem, pionira. Ovo je finale pionira. Pionir i Marenje. Oh.
Dobro, šta se to desilo s tobom? A kad? Što sam ispao? Pa što si ispao? Pa ništa, to nije čudno, to je sport i danas nas ima, sutra nas nema, mi se takmičimo uvek, a nekad ispadneš, nekad prođeš. Kup sistem je rigorozan za, i za futbal i za sve sportove, pa tako i za guskove. Nemoguće je naći prvaka kod nas, jer bude po 15-20 neporaženih guskova i morali smo da priđemo kup sistemu. Ipak sad je finale i ostali su u sve tri kategorije neporaženi guskovi, to je osnovno i ti su najbolji za ovu godinu, to se svake godine menja, tako da... Evo, nisi ti ušao u finale, ali ne, nema ni Letka koji je imao prošle godine jako... Ja kažem kup sistem, Letko je ove godine ispao sa 15 minuta s jednim guskom, sa 7-8 minuta drugim guskom u prvo kolo. A svaki koji ispadne u prvo kolo sa velikom minutažom, taj male šanse ima da osvoji prvo mesto i koji prođe prvo kolo sa velikom minutažom, jer tu ga čeku dalje borbe i tu je iscrpljenost i gubi on volju, on s polja lepo izgleda i sve, ali gubi on volju za dalje. Tako da je teško jako, treba prva kola proći lako da bi bio za finale spreman. Treba, evo, ipak najviše treba sreće sportske. Pazi, gledalcima Apollo televizije, ti si ostao u sećanju po tvojim komentarima prošle godine. Jel bi bio ljubazan i ove godine da nam pojedine borbe, da nam komentariš? Može. Ko ima bolje šanse da pobedi, aj stare? A? Ko ima bolje šanse da pobedi? Pa ovo je veliki, samo ne mora da znači ništa. Kad dođe tako do mršenja, ništa ne mora da znači. Sad ko ima više kondicije? Samo ne valje, to je zlato što je tu sad, vidiš. Prljeće da se i kod svinji. Velike, oni samo ništa ne znači šta to, tu se ništa ne zna. Aha. Da vas neće Basin da ode, gledaj, Basin drži sad. Da, pogan je. Drži samo za krilo i već ide. Pogan je kurisa i ovdje. Ništa on, udara on njega. Basin kod njega ispod, pa ga ne udara, znaš. Ispod njega je. Da, Vaski, kuk je rvata. Da. Poki da će u leđe. To nek poki da može on i da ode. Može on i da ode, se. Aha. Ne može, samo krilo traži. Ogani neće da ode, vidiš ti. Vidi Savčev! Dobro se drža ovaj mali. Dobro se drža ovaj mali. Taj mali je priletio, imao u kući maturog uska. Pa priletio kod onog pagona i tu ko ubio ga. Prošla najdje. Da li je ikada bilo više televizijskih ekipa ovde u Mokrinu nego danas? Pa ne znam koliko ima danas, ima jedno 10 ekipa, ali ovaj, evo, posle ove frke što je bilo, da li će biti, da li neće, verovatno to i povuklo novinare. Kao što Raše rekao na početku, to nema nikakve krvi, nema nikakvog gnjetavanja ovih ptica. Borbe su fair. Tako da ima dosta i novina, kog sad ima bar desetak ekipa. Hoće li se zabraniti ovima u Španiji, Korida, ako se zabrane ovde, tu se nijade? Ma neće ni ovde zabraniti. Ljudi ne znaju šta je ovo. Kao što Raše govorio u početku, ovaj je,
Uske se tuku od kada je sveta i veka. One su u stvari biju, mužjaci brane svoju teritoriju za vreme gaženje, parenje, izvođenja mladih, koju u celom životinskom carstvu, ko gleda onu emisiju u živom svetu, planete, može vidjeti da se bore jeleni, bore se divlje svinje, bore se lavovi, slonovi, svako za svoj harem. Biološki proces. Biološki proces, jel? Tako da neće. Ovo je jedino što je organizovano. Inače, Mokrina je svoje vremena imao desetak, možda i više artetskih bunara sa barama, gdje su svake zime okupljale guske i gusani su sami tukli između sebe. I oni su to očili i ovo su napravili ovako malo kao takmičenje. Tako da je to jedna fina ovako zimska zanimacija za ovaj svet koji je vredan i preko leta radi, meni je potrebno tokom zime malo ovako razonode i to. Dragan Munčan, Dragan Munčan, zimu koje prate zimu i član Mokrinskog društva Belo Peri u Mokrinu. Dakle, bravo za Iđa Žiđa, za ne bravo Simo. Simo je pobednik. Evo, to je televizija. Beograd Simo. Ovo je njegova devojka. Ajde, čekaj. Sustoj. Šta kažeš? E, šta ćemo biti sad? Sad dobije bicikli iz Norveške. Bicikli iz Norveške dobija... Biće snimljeno, zvaću vas da snimite tako. Da, uiđuš. Bicikli, kako, uiđuš, kako uiđuš, tere bicikli. Ajde, važi pozdrav. To je svima. Znači, dobija za nagradu bicikli. Nagradu bicikli dobija. Iz Norveške. Ne reaguje niko. Jel drugata nema? Guske. Uklanjajte je. Što je ovo? Ej, jel su to neki gusko, jej! To je ništa, kakve guske! Kakve gazde, tako je. Dobro kao šta će biti. Kakav gazda, takav gusak! Kako ste vi zadovoljni? Sa ovim borovo do sad? Odlično, super. Ja svaki godin dolazim po posmatram to. A ja sam rođeni Mokrinčan i uživam u to. Najviše dođem zbog guskova i dolazim na Turcenijadu uvek i jedne godine sam bio i pobednik u utarivanju dinara u jaje. I da sad držim svetski rekord u utarivanju dinara u jaje. E, odlično. Na Uskrsu. A da. E. E, ove godine sam odustao da se takmičim, neću više takmičim na dani ludaja, pošto sam stariji i sad sam se osnovali svoj jedan klub usamljenih u Mokrinu i u Novom Sadu. E, a kod nas u Kikinde smo osnovali klub etno društva Suvača Kikinda i sad se tamo preključio, kod mene sastavljamo, tamo održavamo, dok ne dobijemo kuću etno, Kikinde su nam obećali da će nam dati, od tamo držimo te stare stvari, nam se vidu deca i staro pokolenje, kako smo mi nekada živjeli, stari i to. Prošle godine sam bio prvak u junior. U junior, da. Je. Među pionirima. Da. U najmlađu kategoriju sam bio prvak, ali taj je ove godine odmah učestvovao u seniore i ispoje ove godine, ali to ne menja stvar, on se čuva za do godine. I... A ovo što je sad bilo? Ovo što je bilo sad, ovo je bilo iz komšiluka, to su mog zeta oba guska i pustili smo i ipak taj jači, stariji je nadjač ovog, to je čisto da bi vidjela i te i
to društvo za zaštitu životinja, da se puste oni u dvorište, da držimo dva, na primjer, ko drži po dva guska i to. Oni se mnogo jače tuku i mnogo jače, što kaže, zlostavlju jedno drugo sami kad narod i čovjek ne vodi računa o njima da ih razdvoji. E, ti sad dolaziš da otprdiš guskove ili dolaziš da mi komentarišaš tu finalno, sam ja. Finalno tako, a tu si? Neću otići kući. Ne odemo mi kući. Nemoj da... Kad god se guskovi naterivo, ruče se oko 3 sata, tako da nemate problem. Jel' kuće je postavljen ručak ili... Pa, postavljen je i oladi se, ali nema to veze. Veliko finale, zašto se toliko čeka? Pa znaš šta, sve što je veliko, dugo se čeka. I finale, i neka velika utakmica, i sve. Borba velikih boksera se ugovara 2 godine. Doktor Sedjak je sa jednim dedom iz Padeja ugovaro 3 godine za vreme stare Jugoslavije da natero guskove. On, Mokrinskog najjačeg, i onaj iz Padeja, oni su bili verovatno i onaj bio deda neki školovan čovek, čime imao kontakt sa Sedjakom, doktorom. I tu su, i oko Sedjaka su na Svetac i tu dolazili najveća gospoda, Novi Sad, Zrenjanin, Beograd. On je bio viđen čovek u celu Vojvodinu, priznat doktor. Jer jedan čovek se lečio u Beograd i kaže, ide u Beograd da se leči. Kaže on, ej, odakle si? Kaže, iz Mokrina.
Mokrin ima bolji doktor nego što sam ja, kaže, mi smo zajedno studirali, ona je bolji doktor nego ja, to je taj doktor Sedjan, kojeg mi veličamo i oni nisu ni naterali guskovi, jer se zaratilo, a mi smo to nastavili, ima nas tu i mlađi, i moj otac, i mog oca komšija. Evo, arena se otvara. Arena se otvara. Otvara se da vam odmah kažem. Je li ovo tačno sredina između ovih finalista? Ovo je tačno sredina, otprilike imu kilometar, jedan kilometar, drugi da teraju. Sve je podređeno Maturin guskovima i ovi su približno je na 10-15 metara. Tražili smo ipak da ne bude dva reda drva u ulicu, jer malo napred ima po dva reda voća, jer ovamo, jer onamo, ovde je pola puta za Mature guskove i tu smo rešili da nateramo svi i tako da evo sad bit će to final. Šta ti misliš, evo ja već dolazim 3-4 godine u Mokrin kod vas, godišnje tri puta. Da li je ikad bilo toliko televizijskih ekipa koliko je godina u Mokrinu? Pa da vam kažem, televizijskih ekipa uvek ima mnogo. E sad, bilo je prošle godine baš sa vama, čini mi se neki što sarađuju iz Mađarske, sad i nisam video i šta ja znam. Tu su, sad je došla druga ekipa. E, pa do, ima mnogo ekipa, ima tu zainteresovanog, ali kažem, sve je to... Cele godine mi to radimo da bi ovo finale, tako da ne može tu ni da se prikaže sve, pošto je to zgusnuto i mnogo ima naroda, životinju ti ne možeš, teško se ona privikava na gužvu i na masu. Šta ti misliš, kakva će biti borba? Da li će se ponoviti prošlogodišnje? Ipak je to bila prava borba prošlogodišnje. Ja mislim da će i ova biti prava, svaka finalna je prava. Ali mislim da ovaj gusak koji dolazi upravo ulazi u ring, nešto lakši je imao žreb, tako da je deluje svežiji, ali je lakši, malo i sitniji. Tako da ona je imao teži žreb, protivnik, ali ja mislim da će oni na kraj krajeva biti potpuno ravnopravni danas. A evo sad ćemo vidjeti. Ekipa se zovu... Ovaj se zove Acika. Izgleda da će biti oštro, bi isti oštro. Oštro, počinju oštro da treće. Puni kljunovi su uhvatili jedno drugo i to znači bit će borba žestoka i duga, sem ako neko nekom ne istera vazduh da je potpuno nemoćan da nastavi borbu. A kako sad stvari stoje i čim prođu ti prvi 40-50 snažni udaraca, posle to nije toliko snažno i očekiva se dugačka borba na bliže 10 minuta. I sad kažem, može to da se desi da udari jedan drugog u glavu, ali sad kako se odbija, delo je da će biti dugačko. A ovde publika im ne smeta ili? Pa to su guskovi najkvalitetniji bez poraza do sad, tako da i publika i sve je podređeno. Videli ste u par egzibicioni borbi da je jako opasno gusak koji je izgubio pre možda dva meseca, on sad neće da se tuče, videli ste to ono ranije, ali ovo su guskovi ipak bez poraza i to je opasno. Pazi, ovo se kaže da je ovo bila olimpijada, ali ovde su se ovi prišli u prvi u ovom pa, ratu. Teren kakav je, takav je. Sve se do sad odvijalo po snegu. Evo sad vidite kako je blato, nije to blato da ga ima, nego je to na asfalt blato i pored puta, nije to veliko blato. Evo vidite kako se desilo, tačno će se završiti borba kod tanjirača, oni ne verujem da će odatle se odmaći, mi smo odatle sklonili cisternu i razne poljoprivredne mašine, ali evo vidite di, obično se završi di mi nećemo.
ne može, to je opasno. Ali šta bi bilo ako bi se to održalo na nekom stadionu? Pa ne bi bilo ravnopravno pola puta, to nije to problem stadion. Problem je ne bi bilo pola puta i... A to je jako bitno. Jako bitno. Jer najvažnije je pola puta, jer on istom žestinom se ne tuče kući i kilometar od kući. A tako kad da je jednom bliže... Oseti on teren i jako mu je bitna blizina kuće. A blizina kuće... Mnogo slabiji gusak pred svoju kuću pobedi. Evo i vraćaju se prema putu, to će biti dobro ako ne krenu opet na prema tanjirači. Kažem, ne pre... da ima mala jama i na terenu, da je fudbalski teren, završe obično na malu jamu. Ali će sad ove organizacije da navale orke i... Pa oni će navaliti, ali nema tu kraj. Ali ima blato. Pa, iskaljamo se i mi, pa se operemo. Tako će se i oni oprati odmah posle podne u bazene. Već se može reći da je finalna borba. Finalna borba je već prava. Sad koliko god bude se o tim bolje, ja mislim da su zadovoljili finalisti. Nema, evo vidite da opet ide na tanjiraču i na krtu. To jedna šljiva da je zasađena ispred kuće, verovali ili ne, ograde se i bude ta šljivica između njih. To ne može da se veruje, jel tako je? Jel sve što smeta, baš bude kod njih. Evo i odbio se od tanjirače, sreća. Dobro je. O jebote, evo gdje se vraća opet na tanjirač. Vidi. Pa mora, uvek ide prema dole. A i ove se ovde, guske se tu vijaju. Ha, guske se tuku jer znaju one koji je njihov gusak, one su od dva gazde i one vode isto rat, ali žene ipak vode jezikom rat, tako i guske vode kljun. Evo, sad je na tanjirače. Sad je već kod tanjirače i najverovatnije finiš. Ačika ipak pobedio sveži, je ostao sitni, ali ipak je pobedio sveži. Obrade, hvala ti za komentar. Hvala i vam. Tradicionalno. Ačika je uspio da pobedi. Bravo. Mladi izazivač je pobedio. Prate! Pobednik je Aleksandar Adamov. Borba je trajala preko 8 minuta. Maestro, dozvolite da čestitam. Kako bi bilo? Baš sam nešto nikom sa guskama. Jeste zadovoljni?
zadovoljni, zadovoljni. Bio je nadmoćni, celo vreme se to videlo u borbi, mi smo to videli, koliko ste vi videli, ovaj pobednik Acika je bio nadmoćni od Miletića. E sad šta da vam kažem, ovo je bio pre dve godine prvi, u 2003. je bio prvi. E sad šta se još sad desilo, imao je teže borbe i bolje protivnike. Izbacio je Ladišar Svetozara Letka, prošlogodišnjeg šampiona je Miletić izbacio, imao je teže borbe, imao je otprilike 20 minuta do sad borbi. Umor je učinio svoje, ali ne osparava se, bolje je momentalno mlađi, možda godin dana bolje, bolje u ovoj borbi je bolje bio. Samo da kažem, da li je ikad u Mokrinu bilo toliko televizijskih ekipa i predstavnika nikad, medija? Nikad, do sad nikad. Kao ove godine? Ne. Znači, da li je... da li je Orka odradila svoje? Izgleda, izgleda, ali mi smo sve bolji. E, a znate šta mi je drago? Što ste i vi videli, sve medije, ja bih volio sad da prikažu. Prvo, kako se desilo, otišao bez borbe, ne može nikad ga natar da stučka do neće. Bilo je nekoliko puta tako. Da. Kažu da sad ovi guskovi vrede jako puno. Da pobednički gusan vredi negde oko 5000 maraka ili eura. To su priče, a nije to tako. Nije to tako? Nije, to još niko nije dobio. Aha. To samo priče. Ali sad ti kažu, moraš da častiš pola sela, jer je istina. Koga stignem da častnik gleda sa mnom. Aco, još jednom ti čestitamo i nadamo se da ćeš ovu titulu sledeće godine odbraniti. Ili imaš neko imanje, koliko imaš guskova i čim se baviš? Pa imam dva guska, bavim se malo poljoprivreda, malo posao. I kuvar sam, imam posao, kuvar sam, radim u livnicu, u menzu. U Kikindi, ili? Da. E, samo mi reci, kako je moguće da je evo Letka izgubio, on je bio ovde legenda, dva puta šampion? Pa, ne znam, ni ja sam. Ali? Ove godine su bili favoriti većina guskova, dobri. Ajde dođi. Vaso.
Čestitamo za tvoj Kalimera, evo i diploma. Molim lepo, kategorija juniora, pobednik je Gusak Ljutica, vlasnik Save Miletića. Evo Savo tu i diploma za Ljuticu. Čestitamo. Dobro. Čestitamo. E, evo nas u kategoriji dvogodaca. Gusak Čikita dobio pekan za osvojeno drugo mesto na ovogodišnjoj 20. Gusinijadi. Molim Predraga Markova da dođe po pekan. Ne znam je zemlja kažem Predraga Markova Bencera. Pa kako, tomu Krinčanima bez Nadinga. Predraže, čestitamo. A Čikito je pobedio Gusak Bogoljub, vlasnik Miloša Kovačića. Guško, čestitam. E tako. E sada. Sada šampioni 20. Gusanijade. Znači, Gusanijade, dvoboja Guskova bez kapi krvi. Mokrinski gladijatori se bore, a nijednu kap krvi ne potroše. Gusak Dika. Ove godine zauzeo je drugo mesto na 20. Gusanijadi. Njegov gazda je Sava Miletić. Ajde Sava, bravo, ponovo Sava. U dve kategorije ima Guska. Evo, Savo Dika je dobio i diplomu, čestitamo. I evo, šampion i biti junak 20. Gusanijade u Mokrinu. Ovu Gusanijadu organizuje, kao što znamo, udruženje Gušana, Gušana Belo Pero iz Mokrina. Junak jubilarne Gusanijade jeste Gusak Acika. Aleksandre, čestitam i ja. E sad, naravno, pobedniku pripadaju sve počasti, ja ne mogu, a da ne odolim, da pitam šta će Acikin gazda Aleksandar Adamov raditi ove godine sa svojim gustom. On je glavni u našoj selu četiri godinu dana. Kako ćeš ga maziti, tetušiti ili ne daj Bože prodati? Prvo te pitam, ako treba da ga prodaš, pošto bi bio? Pa, ja ni ne mislim da ga prodam, ali... A kad bi baš neko zdravo navalio, koliko bi tražio iljada evara? Nema novac. Znači, Acika nema cenu. Dobro, danas mu pripadaju sve privilegije. Kako to izgleda? Kako će danas biti mažen? On je već bio mažen, dobio je kupanje jedno i... I Smir, da li je danas dobio da jede ono što posebno voli? Pa, ne znam, nisam bio kuć, nisam gledao, to moj tata zna i ne znam kako me voli. A znači tata ga neguje, a ti se eksponiraš u javnosti, jel tako? Dobro, počestitamo ti, samo mi reci da li imaš ambicija za narednu godinu? Za Gusanijadu, koje će biti? Mokrinčani kažu, bit će i do godine. Brani titul. Acika, do godine brani titul, obećava Adamov Aleksandar. Čestitamo, neka se srećom i pekan i diploma i poklon jedan od sponzora, Gospod Radovan, evo vi imate ovde 2000 pećara. E, pa to nema. Pa to nema. To ja skupljam 30 godina. 30 godina ste na ovom radili. Da, da. Nema, ima. Ima se. 500 komada, evo, otišlo je. Sad ću da pravim drugo izdanje, bit će. Radnja radi, firma visi, mušterio disi.
Evo, gospodin Radovan, drago nam je bilo što smo još jednog interesantnog Mokrinčanina upoznali ovde na borbi na Gušćijadi. Na Gušćijadi. A vidjet ćemo se na Tucijadi. Na Tucijadi. Bravo. Pa da. Opet. Posle toga, na danima, Mike Antića. E, onda ću ja da vam pevam bećarce. Ajde. Velik petak, farbu žene, jaja. Osijel koja, do farba moja.